Sporazum je suštinski značajan za dalje produbljivanje saradnje dve zemlje. Veoma smo zadovoljni što ruska strana, što Rusija, što Gazprom, kao jedna respektabilna ruska kompanija, danas nastupa na srpskom tržištu, od današnjeg dana postaće i naša srpska kompanija. Blagodet ove saradnje i danas potpisanog sporazuma osetit će svaki građanin u Srbiji. Stav Evropske komisije tokom implementacije projekta nije bio konstruktivan. Naprotiv, ako Evropa ne želi ovaj projekat, mi ga nećemo završiti i preusmerit ćemo gas na druga tržišta. Ruska strana nije prihvatala bilo kakvu klauzulu u tom smislu. Mi dakle nismo imali povoljnu poziciju za pregovaranje, mi smo se nalazili na početku razbuktavanju svetske ekonomske krize, mi smo imali nepovoljnu poziciju jer naša naftna industrija bila na kolenima, bila u tehnološkom smislu na kolenima i nije bila konkurentna, a druge kompanije su imale kudikamo veću prednost u tom trenutku. Srbija nije ništa uradila da se doprinese takvoj odluci. Sad, da li će se evrofili, rusofili međusobno optuživati u Srbiji ko je tu zašta kriv i kako je kriv, sigurno je da mi nismo ni zašta krivi. 6 godina je država Srbije uložila, više od 6 godina, gotovo 7 godina je država Srbije uložila u taj projekat, mnogo truda, mnogo rada od tih prvih potpisa kojima su prisustvovali Tadić i Koštunica do danas. Mi mislimo da je to dobar projekat bio za Srbiju, nismo ga se odricali ni pod najtežim mogućim pritiscima, plaćamo cenu sukobima velikih, ali i građani Srbije ne moraju da brinu ni ove zime, a ni sledećih zima.